Fajn, inspiracijski podcast z Majo Monroe. Klapa. Lepo pozdravljeni, dragi poslušalci, gledalci in sledilci Fajn podcasta, kjer vas vedno znova inspiriramo z zgodbami ljudi, ki delajo to, kar jih veseli. In danes je z mano frontman skupine SARS, Žarko. Pozdravljen! Zdravo, pozdrav, drago mi je, da sem del tvojeg podcasta. Hvala tudi tebi, da si se odzval. Tukaj smo v zaodrju večerovega odra na festivalu Lent. SARS se pripravljajo na nastop in Žarko je imel toliko časa, da lahko z mano govori o tem, kaj je v življenju res pomembno. Pa začniva najprej na začetku tvoje zgodbe. A si ti vedno vedel, da boš pevec, ali si si želel kaj drugega kot otrok početi? Ne, mama mi kaže kad sam bio mali, sad sam zaboravio šta sam htio da budem, možda policajac, pa ovo, pa ono, i kako sam odrastao nikad nisam, kako bih rekao, doživljavao muziku kao nešto čime bi se bavio možda profesionalno. Volao sam da pevam, čak su pokušavali da me guraju u neka takmičenja dečija za pevanje, ali nikad nisam htio time da se bavim. I onda sam u srednjoj školi sa drugarom napravio band, više to bio kao neki hip-hop, posle to preraslo neki R&B i onda se desio SARS i u jednom momentu sam prelomio 2010. Bila ta godina kada sam rekao da daću otkaz na poslu na kom sam radio i bavit ću se samo muzikom i to je to. Od tada sam prihvatio izazov da se bavim muzikom kao profesijom od koje zarađujem, od koje živim i to je to. Si kdaj razmišljal, da je to mogoče ni prava pot, si imel kdaj kakšne dvome, da mogoče bi lahko pa vseeno kaj drugega, ali odkar se je to začelo, veš, da je to? Pa u momentu kad sam dao otkaz na poslu, nisam mogao sa sigurnošću da tvrdim da će to biti uspješno, da će to biti kako treba i sve to. Pogotovo u Srbiji gdje kao ništa nije sigurno, a ne bavljenje muzikom. Pogotovo što smo se bavili muzikom, kao što svi znaju, koja nije neka, kako bih rekao, folk ili nešto što ima bolju prođu nego ova muzika kojom se mi bavimo. Ali eto, imao sam nadu i verovao sam da ćemo napraviti nešto veliko, jer se u tom momentu kada sam se odlučio na taj potez, iza sebe smo tada već imali, ajde kao Buđov Lebac, kao hit tog vremena, vanvremenski, ali hit koji je očigledno bio opšte prisutan od Vardara pa do Triglava. Imali smo prvi album, debi album, i na tom albumu se našlo 4-5 pesama koje su super prošle kod publike i jednostavno moj brat i ja smo verovali da to što radimo ima smisla i da postoji velika mogućnost da će nešto biti još veće od toga. Tako da eto, verovali smo, ali nismo ni on ni ja bili 100% sigurni da će se nešto ovako desiti. Trebalo je puno rada, puno putovanja, mnogo stvari smo naučili u međuvremenu i tu stranu van bine, posao muzičke industrije, kako da funkcionišemo, šta da radimo, na koji način, tako da učili smo u koraku i eto, imali smo sreće da svaki naredni album i svaka naredna pesma, eto, kod publike prođe toliko dobro da je naša karijera samo išla uzlaznom putanjem. To je izjemni feeling, verjetno. Jeste, da. Tako uspeva nekaj, v kar tako verjameš in da potem dobiš ta feedback. Bistvo. Tako je, upravo to. A nije bilo kao napravljeno kao projekat, sad ćemo da napravimo nešto što će biti popularno. Da. Ne. Nego jednostavno smo bili totalno opušteni i kao bez razmišljanja o uspehu smo samo radili pesme, zezali se, a eto ta kombinacija i lirike i muzike jednostavno se ljudima dopala i to je to. Misliš, da se jim dopade predvsem zato, ker se čuti srce vaše noter, ker vi delate komade, tako kot si rekel, spontano, srca in se ne ozirate na to, kaj je popularno? Bi rekel, da je to tista glavna sestavina? Pa da, jednostavno ljudi prepoznaju nešto u muzici što meni evo i ni dan danas nije jasno šta je to što ljudi prepoznaju u našoj muzici, ali posle toliko godina naslućujem otprilike šta je to što ljudi prepoznaju. I mislim da je to upravo ono što sam rekao, ta spontanost i taj moment gdje ne razmišljaš o tome
da li će pesma biti uspešna ili neće, nego samo radiš, izbacuješ to iz sebe i ljudi prepoznaju tu emociju. Hkrati pa je vas 7 v bendu, kar je kar veliko. Kako to, da uspete vzdrževati to neko slogo in klimo prijateljsko? Znaš šta, od prvog albuma pa evo do dan danas mnogo članove i izašlo iz benda i neki članovi drugi su došli, tako da to je normalno. I mislim da je najteži moment kao funkcionisanju benda kada putuješ mnogo. Neki ljudi jednostavno ne mogu da izdrže tempo jer je naporno, pogotovo devojke, njima mnogo teško pada na putovanje, uslovi na festivalima, toj WC ili možda ni toj, oni mobilni toaleti, da. Tako da ima svega i svačega i naporan je taj život muzičara na putu i zbog toga se dešava i promjena u bendu, ali eto, trudimo se da ekipa koja je na bini, da se, eto, kada imamo dovoljno tolerancije i da budemo tolerantni i da ne budemo u trenucima kad smo nervozni da iskuliramo bilo kakvu svađu. Dešavaju se naravno neke prepirke ili šta god, to je sasvim normalno, ali eto, kao, uspevamo nekako kako, eto, mislim da je tolerancija rezultat. Ampak to je zelo pomembno, ta toleranca pri toliko ljudeh, ki delajo skupaj, ne, in tudi pritisko je veliko, tako si rekel. Niso vedno najboljše razmere na festivalih, ampak vseeno nekako uspete to iti preko. Pa eto, kao, imali smo sreće da je jednostavno kao nismo razmišljali o nekim stvarima koje su nas pratile, nismo izdvajali mnogo vremena da razmišljamo o tome jer smo mnogo bili na putu, sve se dešavalo samo ajmo i onda nemaš mnogo vremena da razmišljaš i filozofiraš, nego tu si, vidiš kako treba da se ponašaš, kako treba stvari da se dešavaju da bi band funkcionisao i to je to, pratiš to. Ja. Kako je pa tebi osebno, se pravi, tebi biti muzičar? Bi lahko kdaj počel kaj drugega še, ali čutiš, da je to res za tebe najboljše? Meni je super biti muzičar, pred svega što je najlepši moment ispoljavati kreativnosti i stvarati muziku. To mi je najlepši deo ovog posla. A najgori deo posla mi je, kako bih rekao, da me pogrešno ne razumeš, ali živi nastup. Okay. Jer sam onako prilično introvertan ovako van bine i najviše razmišljao sam da li da sam počeo sad opet iz početka, da li bi možda nosio neku masku, da me ljudi apsolutno ne prepoznaju na ulici. Nekako smo i to ishendlovali tako što u spotovima se nismo mnogo pojavljivali, da me ne bi ljudi na ulici sretili. Dešavalo se, naravno, dešava se to, ali ne u tolikoj meri kao što je moglo da se desi, jer nekako nismo ni eksponirani mnogo u medijima. Trudimo se da ne budemo u medijima ako nema potrebe, ako nije promocija nekog novog singla. Da ohranite svojo človeškost, ne, se pravi svoj privatni pa da, svet. Mislim, lepo, kad čovjek izgubi privatnost, onda tek vidi koliko je zapravo to bitna stvar. Žare, kaj pa je recimo po vsem življenju in izkušnjah, ki si jih ti preživel, se ti zdi, da je bila največja lekcija v tvojem življenju, največji izziv in kako si ti to prešel, če si prešel? Da, lekcija, po prirodi sam ovako prilično veliki perfekcionista. I onda sam u međuvremenu ovako kako je karijera odmicala naučio da neke stvari treba pustiti iako ne zadovoljavaju moje standarde. Okay. Kad se, što se tiče muzike i, kako bih rekao, tog tehničkog dela miksa, mastera i svega toga, da zapravo ljudima to nije toliko bitno, osim nekim audiofilima koji slušaju, analiziraju svaki ton i sve to. Tako da sam naučio da budem manji perfekcionist. Da suzbijem to, da suzdržim to u sebi, da ne ispoljavam i da pustim da se neke stvari dese iako nisu 100% savršene po mojim standardima. Pa ti je potem v bistvu lažje ali se zelo boriš s sabo? Še vedno? I danas mi je teško, da. Ali trudim se da, eto, kao naučio sam koliko je dovoljno dobro
nešto da bude da bi, eto, zadovoljilo standarde publike. Pošto to je ovde, a moje ovde. In mogoče potem nikoli sploh ne bi prišlo ven, ne? Ne, i onda, ali, znaš šta, dešava se da imaš vreme kao resurs, imaš kvalitet nekog proizvoda, bilo to da muzika ili šta god je u pitanju, i onda kao koliko vremena trošiš, i onda dođeš do nekog momenta gde potrošeno vreme ne bi baš napravilo toliko veliku razliku. Tako da nađeš tu neku granicu i to je to. Super. Samo še to, kaj bi ti rekel, recimo, za naše otroke, ki prihajajo za nami? Kaj je tisto, kaj človek potrebuje danes, da preživi v tem svetu? Pa ne znam, znaš šta, svako vreme novo donosi neke nove izazove i sada kad gledam klinice kako se ponašaju, kakav im je okruženje, socijalne mreže, nedostatak fokusa i sve to, sad kao neki moj savjet bi možda bio i neprimeren. Zato što mislim da ne poznam dovoljno tu mladu populaciju koja tek raste i postaju ljudi, a šta znam, treba držati barem se držati nekog kao kućnog vaspitanja i da se to lepo svima izgradi kako treba, neka tolerancija, to je uvek dobrodošlo i to je to. Sada, kao što rekao, svako novo vreme donosi neke nove izazove i mislim da će oni bolje da prepoznaju te izazove i da se nose sa njima, nego da im ja možda nešto savjetujem. Ja sam već matur. Vsak gre svojo pot in se nauči v bistvu svojih lekcij, ne? Pa da, recimo sad razmišljao sam sad kada bismo krenuli mi sad u ovog momenta da se desio recimo Buđav Lebac i kako bi se to sad izdešavalo, da li bi možda napravili isti uspeh ili ne bi. I sad se sve mnogo brže dešava, mnogo se brže konzumira muzika, sve se brže konzumira, sve su tipa ove socijalne mreže, sve po 15 sekundi video, nema fokusa, ako nisi dovoljno zanimljiv idemo dalje. To je neki trend trenutni koji nadam se neće potrajati, ali nisam siguran da će tako kratko trajati koliko bih voleo. Tako da ne znam, znaš, svakako treba, ako neko želi da se bavi poslom kojim se bavi, treba da voli ono što radi, to svakako. I da nikako ne razmišlja o uspehu, već da se fokus baci na ono što radi i da unese sebe u taj posao, bilo da je to umetnost ili koje god drugo zanimanje, da radiš na sebi, to je uvek dobro došlo i to je to u suštini. Da razmišljaš o tome čime se baviš, da si tu u momentu, da se trudiš da to radiš najbolje što umeš, a mislim da je uspeh samo rezultat takvog razmišljanja. Ja, tako, mislim, bolj popolno, ne perfekcionistično. Da. Dragi poslušalci, gledalci, to je bil današnji Fajn podcast. Gremo danes za tem v dan, se pravi, najdite tisto, kar vas veseli, ne razmišljajte, ali bo to za zunanji svet uspešno, ali ne bo sprejemljivo, ali ne bo, ker če boste delali s srcem, če boste sledili temu, kar čutite, da morate dati, bo sigurno uspešno. Res. Žare, hvala ti. Nema na čemu. Drago mi je, da sem bio. Tudi meni. Vi pa tudi uživajte in se vidimo. Čau. Čau. Če ste se imeli fajn in želite še več inspirativnih podcastov, se ne pozabite naročiti na naš YouTube kanal, lajkati našo Facebook stran in slediti Fajn zgodbi na Instagramu. Bodite fajn, vsak trenutek v dnevu.